Svakog dana more gluposti mi na pakosti, a i tebi sa mnom. Jedno vreme pevači i umetnici su se radovali odmoru koju su dobili zbog epidemije koronavirusa i smanjenom broju nastupa. Međutim, pauza od 8 meseci više nikome ne odgovara. Ćemo nam je otkrio kako se on bori sa ovom kolotečinom. E, pa znaš kako, ulenjio sam se u nekom smislu, ono, sediš, ne znaš više šta da radiš, ali, dobro mi dođe ovako gostovanje po emisijama, tako da ono, malo čisto razbijem monotoniju tu kolotečinu. Malo smo se našalili sa našim ćemom, pa smo ga pitali što kašlje. Radio sam i jedniče za ga baš dobio negativan, nego sam malo pre tamo sam nešto popio nešto što nisam baš kako treba popio, onda sam se sad i onda sam morao da se iskašljam. Pošto se borimo i sa hladnim vremenom i zimom koja nam dolazi, pevača smo pitali kako je proveo leto i da li je negde bio. Radno nije bilo sigurno, tako da bio sam na Adi Bojani skoro 2 meseca i onda malo u Podgorici, tako malo družio se sa morem. I to je to, mislim, nemam ništa pametno da ti kažem, zato što se ništa nije pametno ni dešavalo. Nove pesme on ima spremne, ali ima i dobar razlog zašto ih ne objavljuje. Vidi, ne dolazim za džabe, naravno, moram i da ispoštujem autora emisija i organizatora i sve to. Trenutno ne radim ništa novo, tako da, mislim, ima spremno i sve to, ali mislim da je suludo dok se ovo sve malo ne stiša i ne smiri. Zato što, zašto bi sad izbacivao pesmu? Ljudi će da je čuju, kada se stabilizuje stanje, više niko neće da se seća i onda idemo ponovo sve u krug, ovako, sačekat ćemo. Iako ima britak i oštar jezik, ćemo tvrdi da ni sa kim od svojih kolega nije u lošim odnosima, već, naprotiv, svi ga obožavaju. Ne znam da li si ti primetila, ali jesu, ja sam stvarno neko ko kolege obožavaju. Ja njih nemam kolega sa kojima ne pričam, iako tako važim za neko ko je britak, tako je, ali ne vređam nikoga ako neko to ne izazove u meni i ne zasluži. Ni tad ne vređam, nego samo malo drugačije saopštim šta imam. A na kraju uputio i pozdrave i jednu slatku poruku. Jedan veliki pozdrav za sve gledalce Toksik televizije. Gledajte Toksik televiziju i nećete biti toksični.